poslednji iz grupe zakona o zdravlju i tiče se narodnih poslanika. Opet na zadovoljstvo i oduševljenje najvećeg broja prisutnih, ne važi za postojeće poslanike, nego je to opet za budućnost, za kandidate za poslanike. Evo, neki se već javljaju u svom oduševljenju i ja volim kad vidim osmehe sa suprotne strane, jer to znači da sam pogodio nešto. Vidim ja svašta sa suprotne strane, ali to mi je posao. Šta da radim? A to se dešava i zbog toga što nije bilo lekarskog pregleda za kandidate, za poslanike pred ove izbore. Jer da je usvojen zakon koji glasi u zakonu o izboru narodnih poslanika, službeni glasnik taj i taj od tad i tad, ima i 5-6, u članu 4.4. stav 2. posle tačke 1. dodaje se tačka 1a koja glasi. Znači 1a, lekarsko uverenje o zdravstvenoj sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u državnim organima. To kao i u slučaju predsednika, kao i u slučaju kandidata za člana vlade, podrazumeva da svi kandidati za poslanike, pre nego što budu stavljeni na listu, pre nego što izborna komisija verifikuje njihovu kandidaturu, moraju da odu kod čika doktora i da kod čika doktora se vidi da li su oni zdravi, da li bi mogli da budu poslanici. Zdravi u onom nivou koji je neophodan, ponavljam, za ljude koji rade i manje složene, i manje važne, i manje bitne poslove u državnoj upravi, referenti, činovnici, birokrate nižeg ili srednjeg nivoa. To je jako dobro neophodno, u puno država postoji takav predlog zakona i tamo se, takav zakon, ne samo predlog zakona, i tamo se dešavaju u parlamentima različite neobične situacije, ali ne kao u ovom parlamentu. I zato ja apelujem na vas, kolege, da bez obzira što ne važi ovaj predlog zakona za nas, za vas, da podržite ovaj moj predlog i da ovaj najviši dom, hram demokratije, mesto gde bi trebalo da sede najodgovorniji, najpošteniji, najbolji ljudi i ljudi koji su zdravi, da omogućimo da izmenom zakona o izboru narodnih poslanika sledeći saziv bude zdraviji nego što je ovaj. Hvala vam.